Gospodine Škoro, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time. Hvala što ste odazvali pozivu. Dobar dan i bolje vas našao. Gospodine Škoro, vi ste donedavno bili državni neprijatelj broj 1. Zbog čega ste vi izabrani kao žrtva i zbog čega je po vašem mišljenju izabran baš taj moment za vaš napad? Pa, bojim se da sam ja i dalje ostao, iako se to na izgled samo u javnosti primirilo. Ništa od celog te hajke i na mene praktično nije okončano i završeno, a mislim da je glavni razlog po meni je taj što se narodu i tim, ajde da kažemo, širim nekim krugovima jako dopala ideja da bi Vučić i ova vlast i njegova familija i njegovi najbliži saradnici mogli da svojim primjerom i odlaskom u Rudnik i tamo gde je najzagađenije da rade, da borave kao što on već, evo sad je radio u Loznici, što ne bi malo boravio u Majdanpeku, Boru i dokazivao da je tamo čist vazduh, da je tamo sve lepo i da je dobro. I to uznemirenje koje je kod njih nastalo je u trenutku svih tih dogovora i pakovanja ovih priča oko litijuma i ne samo litijuma, ja sam otvorio i pitanje drugih rudnika, jer mi smo 42, 46, tu sad se cifre ne slažu, rudnika su u planu da se napravi, tek napravi u Srbiji, znači litijum je samo jedan deo tog zagađenja i to je, na način se radi kao kolonije. Ja sam imao zaista dobru nameru i u tom smislu sam u toj emisiji rekao da zašto bi se Vučićev sin zlopatio da radi u nekom vinskom podrumu za 500 evra i da sastavlja kraj s krajem kad može mnogo više da zaradi svuda ovde, pogotovo u Boru i Majdanpeku, sam je to Vučić pričao i nudio i u tom smislu. Mislim da je ta neka žica načina koje je to ispričano, oni su jednostavno poludeli i onda je tu sledila ta komanda da se krene danima u jednu ne samo neprimerenu, nego do sad neviđenu hajku protiv bilo kog pojedinca. Znate, Đilasa ponavljaju, ukrao, prave tu neku priču, ali protiv nekog pojedinca ovako sa strane koji nema nikakvu moć, koji je na birou za nezaposlene, koji ne može posao osnovni da nađe, to je zaista nezabeleženo. A nastrano što se ljudi prestrave, znači mnogi, ja sam bio zapanjen količinom toga da vama 2 dana neko najavljuje emisiju da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na Pinku odgovoriti na pretnje koje mu uputio Srđan Škoro. Sad ta se emisija najavljuje 2 dana, su svim vestima vaša slika, uvrede, 300 čuda, optužbe neviđenih razmera. Nema ko se nije izjasnio o meni i šta misli o meni, da je to zaista nezabeleženo. Ja kao primer u sličnim emisijama navodim, jer je to onako eklatantno, to su gradske pijace i javno-komunalno, ovo što narod zove đubretarije, kad su se i oni izjašnjavali ili ih je neko naravno naterao te direktori da se izjašnjavaju, onda to govori jasno kojih je to bilo razmera i da je to bila državna partija, da je to bio državni partijski zadatak, da govorimo o članovima vlade, članovima visoko pozicionirnim članovima Srpske napredne stranke, da to je njima bilo ko dobar dan. Tako da je to nevjerojatno. Ipak, valjda u želji za tim dokazivanjem i tim svim stvarima, moram priznati da je Dačić kao ministar policije otišao najdalje i to je zaista nevjerovatno što je on sebi dozvolio sa tim iskustvom političara koje on ima, a to je da izjavi da sam ja počinio zločin i da za taj zločin moram odgovarati. Znate, kad neko sa pozicija sile, sa pozicija tako nešto izgovori, to je stvarno da se čovjek prenerazi. I kažem, uopšte, to je trajalo, utiče to na mnoge ljude. Ja stvarno zaista ne znam šta je cilj, osim da mene, eto, na takav način, da vas namažu katrenom, pobacaju perijevu, na razne načine, ali šta posle? Mislim, ja svoje mišljenje o njima naravno neću promeniti, niti će bilo koja kampanja koju oni vode protiv mene uticati na to da ja promenim svoje stavove u tom smislu. Tako da ja zaista ne vidim šta je cilj, ali u svakom slučaju je to njima poslužilo kao jedna, ajde da kažemo, tehničko-taktička vežba, posle koje su onda oni primenjivali još ove razne stvari,
hapšenja, privođenja, pretnje ljudi, oni jednostavno isprobavaju kako javno mnjenje reaguje, javno mnjenje koga nažalost nema ili ga nedovoljno ima i oni to mere tako da vide kolika će biti šteta ili korist. Čekajte, da ste vi pozvani uopšte na neki informativni razgovor ili ne? Ne, iako znate da je saopšteno da je u nedelju uveče čak, znači tužilaštvo ne radi svoj posao ni radnim danima, a kamoli ili teško ih je naći. Mislim, oprostite, ne prizivam, nego čisto... Da, pa ne, oni su digli to, rekli da je formiran predmet, da će odgledati snimak, da će... Znate, nikad me nisu pozvali. Sve je govorilo, znači imam ja i neke prijatelje dobro obaveštene, znači sve je govorilo, oni su sve radili na tome i tako je delovalo da je privođenje neminovnosti, jer ja sam, Bože moj, toliko opasan čovek da to mora tako da se završi, međutim, do dana današnjeg ja niti sam pozvan, niti sam saslušan, a naravno moj advokat Ivan Inić i ja ćemo podneti sijaset tužbi protiv raznih tih likova, jer to je zaista nečuveno šta su oni sebi dozvolili da izjavljuju o meni i na koji način su tumačili moje reči koje uopšte nisam izgovorio. Da li ste možda dobili neke pretnje ili tome slično? Kako da ne, pretnje je bilo na dnevnom nivou takvih da je ono da se smrznete od toga, odraće me, ubiće me, pincetom će me tražiti forenzičari, svakojakih uvreda do onih, ono, hoćeš li Škoro, ko Ćuruvije skoro i tako dalje. To je sve preko društvenih mreža išlo. Kako vam kažem, ja sve sam ja to registrovao, ali pitaju što ne prije, kome da prijem, onima koji ih organizuju. Znate, kad je tad trajala kampanja 3-4 dana, oni su na moj Facebook nalog, na Twitter nalog, znači svakojake bljuvotine, pretnje pod raznim imenima slali ono, i pošto sam ja po savetu snimim, blokiram, pa idemo dalje, onda su oni posle 3 dana, jedan je napisao pod lažnim imenom tamo, kaže, ne vredi, ljudi, ovaj sve blokira i briše. Njima je u interesu da upravo te pretnje što duže ostanu, da bi verovatno ne samo mene, nego i svakoga drugog plašili. Neko to prijavljuje, pa ga onda traže. Ja sam jednom samo to uradio, pa onda su ga locirali u okolini Niša, pa nije ovamo, pa još treba da detektuje ono. Mislim da je to jedno gubljenje vremena. Zna se ko to radi, po čijoj komandi radi, ko to finansira. Nažalost, mi smo kao ljudi, kao narod prihvatili da postoji zanimanje botova, a u stvari tamo rade ozbiljno poremećeni ljudi kojima svašta možda pade napravi, koje vi za nešto malo para date zadatak i on vam onda preti ili vam govori ovakve ili onakve stvari i to je stvarno katastrofa. Nedugo posle vaših slučaja čini mi se da je predsednik takođe izašao u javnost sa nekim optužama da opet planiraju da gubi učešće. Da, pa dobro, on to stalno, kad ne zna šta će, onda on ima taj kao tentat, napadaju mene, napadaju moje dete, napadaju moju porodicu, napadaju ono i to su oni isto i tada pokušavali, iako je on u samom tom obraćanju, u toj specijalno pripremljenoj emisiji u Dnevniku Pinka, on ništa nije rekao. Znači, vezano za mene, čuo je on bi pričao o zlatu, količinama koje smo mi dobili takve neke, da li je bio zadovoljan tom kampanjom ili jednostavno procenio ili su procenjivali, ili kako da vam kažem, oni su posle nekoliko dana kad vi emitujete, ja sam to posmatrao, inače ne gledam, često bacim pogled Pink, ali vi sad imate dnevnik i na početku dnevnika to sve šta sam ja rekao, evo vidite šta je rekao on, onda mislite da je sad to prošlo, onda oni u sred dnevnik još jedan, pa onda na kraju još, tako da u jednoj emisiji oni po 3-4 puta, ali mislim, to je moje mišljenje, nemam dokaza za to, da je to njima posle jednog izvesnog vremena postalo kontraproduktivno, jer sve to što su oni sekli i puštali, ljudi koji su gledali nisu videli nikakav problem, znači ništa od onoga primaja radi, oni kažu evo hoće da zatvori predsjednika njegovih sina, da ih muči ovo ono, i onda oni, evo da vidite što je rekao u prvoj rečenici, kažem ne treba ih zatvarati, nego ih treba pustiti tamo da radi. Tako da ću vam kažem, mi čak nisu to uspeli da uklope, jako je teško iseći nešto i proizvesti nešto što nisam rekao. Čak i to što su stalno ponavljali da ja hoću da ih ubijem tim uranijom, ja kažem, mogu da se tuširaju ako hoće.
uranijom, kao i svi. Ako smatraju da nije štetan, nek to radi. A ne kažem ni da ih treba, ni da ću ja, ni da treba neko da dođe da to radi. Tako da je sve to jasno šta sam ja rekao, ali je još strašnije kako su oni to plasirali u javnosti, kako eto, oni su ovakvi i onakvi, a pozadine je upravo ta, gospodo, evo, ako to nije štetno, da. I onda je gde su oni? Oni su došli još u jedan ćorsokak, jer su rad u budućem rudniku litijuma proglasili za najavu ubistva njihovog. A sve vreme ubeđuje ovaj narod da to tamo nije štetno. Kako onda može neko da samim pozivom rade u rudu? Pritom su oni sve rudare stavili u položaj da ljudi su praktično samoubice, idu, izlažu se neviđenim rizicima, što je sve manje više tačno, ali onda bar govoriti iskreno kako jeste, ne ovo. Tako da su se oni u jednom momentu zaigrali, mislili su da to može, kod nekih ljudi to nažalost prolazi, kod nekih ne prolazi, ali sve zajedno nije bilo jednostavno i kažem, ja sam sa njima se bijem 10 godina, ali oni su posle 10 godina, umjesto da to sve splašnjava i da dobija neke druge forme, ovoga puta zaista, bar u mom slučaju, otišli najdalje. U tom propagandnom hajci, načinu kako je to vođeno, svi mediji koji prenose, to je takmičenje bilo, šta će ko. Dobro, moram da vas pitam, da li se vi možda u ovom momentu brinete za vašu bezbednost? S obzirom na sve događaje. Pa kako da vam kažem, ja sam dugo radio kao novinar i kao urednik, vi kad se bavite tim poslom, a posebno recimo ja sam bio dugi niz godina i pisao za Crnu hroniku i bio urednik Crne hronike, ono što se zove Crna hronika, znači pisao sam o vrlo opasnim stvarima i o opasnim ljudima, jer tamo nema nikog ko je benignan. Tako da sam se ja navikao na te razne neke pretnje i moje neko iskustvo govori, pa ste ako hoće neko nešto da vam naudi, to ne može da vas preči ni jedno obezbeđenje, ni jedno ugroženost, ja samo postavljam pitanje, za mene je zapanjujuće da ljudi koji dobijaju razne zaštite, zašto nismo svi jednaki u tome, znači, da li ako je, meni kažu, hoćeš li kod Ćuruvije skoro, je li to pretnja smrću i opasnost, da li za to treba da reaguje tužilaštvo ili bilo ko, ili za mene to sve ništa ne važi, nego kad se to uputi nekom drugom kolegi ili polukolegi ili ne znam ja kome, onda važe neka druga pravila. Tako da ja niti sam tražio, niti imam, a da je prijatno nije, pogotovo u tim danima, pogotovo tih običnih ljudi koji vas gledaju, imate puno tih penzionera, imate ljudi koji veruju da je Vučić komadant, veruju mu sve što kaže, koji gledaju to dan i noć i kao u reality programu i takvi su stvari najopasniji, da kucnem u drvu, do sad nisam imao nekih posebnih neprijatnosti, naprotiv, uglavnom na ulici i kad se sve to dešavalo i tako dalje, pa ste meni je Jovana Jeremić u njihovom najgledanijem programu rekla kako se ovaj čovek slobodno šeta u Knez Mihajlovom. Recimo, ja sam prethodnog dana stano bio u Knez Mihajlov kao ona je začuđena kako nisam u zatvoru posle svega toga i to možete misliti takve konstatacije. Niz drugih nekih priča, sagovornika, prosto nenormalno. Znači, vi sad kad vidite to, takav trust ludila koji je usmereno ka vama i to je automatski naravno opasnost jer to dolazi od ljudi koji objektivno mogu da vam naude jer oni rukovode, oni se za sve pitaju, oni odlučuju o svemu, ali ja nekako, eto kažem, idem tom nekom logikom, imam to neko nagomilano životno iskustvo, ništa ne može da spreči šta god oni odluče da rade, prema tome nek rade, a s druge strane ja iz ove kože ne umem i ne mogu i ja ću nastaviti ukoliko me, eto, tako kao vi, još pojedinci, uglavnom je sužen jako taj moj manevarski prostor i ja možda na 2-3 podcasta ukupno i jednoj televiziji KTV koja je, naravno, zbog tog intervjua i ona je sada na duplom nišanu, njima su pretili gašenjem, ali kako vam kažem, oni prvo moraju meni da dokažu delo da bi njih ugasili, a sad jako je teško da dokažu sve ovo što su oni tamo pričali, jer ništa od toga naravno nije tačno. Da, to sam htio upravo da vas pitam, da li ste imali priliku da se izjasnite povodom tom događaju od nekog od medija, ne računam sada internet scenu? Samo na
KTV-u, kad su to krenuli sa tom akcijom gašenja, tad sam pozvao sve ljude koji su tamo gostovali, ogroman broj ljudi koji nigde nije gostovao je samo tamo. Međutim, sem nas nekoliko nisam primetio da je odziv za odbranu KTV-a bio nešto jak, velik i značajan. I u par navrata za danas i naravno Betu, u Beti sam dao 2 intervjua, u Danasu isto 2 i to je bilo sve. Ovi ostali su to prenosili, ali recimo ako mislite na N1, ovo, ono, oni me ni u jeku, ni posle toga nikad nisu pozvali, kao što me nisu pozvali ni ovi, naravno, Pink, RTS. Kako to tumačite? Pa ne znam, očigledno da postoji neki razlog, kažem ja, oni to neće otkriti, ja imam neka nagađanja i neke dojave, što bi rekli, od tih tamo ljudi, koje, naravno, morali bi da se provere. Šta ste zapravili? Argumentu, da, pa ja već 2,5 godina tamo ne gostujem, neko je rekao da to što ja radim, pričam, očigledno njima nije interesantno ili ne žele tamo da čuju. To je broj 1 i broj 2 je, to sam primetio na ovim gostovanjima gde sam išao da govorim na ovim skupovima protiv litijuma na jedan volšeban način iz tih izveštaja ja nestajem. I da sam govorio i da sam bio, a na stranu što nigde nema tonskog zapisa šta sam ja rekao. I onda oni imaju reakcija. Sad šta je apsurd, onda vlast reaguje na to što sam ja govorio, pa oni prenose to na svojim medijima i tako dalje, pa onda to kao povratna informacija se pojavi na ovim jako čudno, neshvatljivo, neobjašnjivo ili je sve jako objašnjivo, a teško nam je da o tome govorimo, a kažem, nemam konkretan sada dokaz, ali najbolji dokaz za sve je da mene nema tamo već 2,5 godine, ni na prelistavanju nigde, nisu našli za shodno ni jednu izjavu, a kažem, kad je ovaj događaj koji su oni prenosili i ljudi koji su mene na određen način branili su tamo prenošeni, prosto je neverovatno da glavnog aktera ne pozovete i da ga pitate, eto, ako ništa kao vi, kako ovo podnosite, da li se osjećate bezbedno, šta mislite da radite uopšte dalje u životu, kako mislite s tim da se izborite i niz drugih nekih stvari. Mogli se ovi pitaju šta god hoće, oni to nisu uradili, ali eto, kažem, prenosili su Betu, prenosili su šta kaže Danas, iako je Danas u toj istoj kući, verovatno je to manje mnogo čitano ili gledano, kako god hoćete, pa onda to valjda može da prođe kroz taj filter koji je neko sastavio i odredio. Nadam se da će neko jednog dana o tome progovoriti, sigurno ima svedoka i nadam se da će moje kolege izaći jednog dana i reći ko je taj ko je to zabranjivo i zašto oni se nikad nisu pobunili protiv toga i mimo te odluke mene pozvali da gostujem. Sada, zbog čega je predsjednik započeo kampanju u kojoj želi da se predstavi kao čovek iz naroda? Vidimo da on spava po nekim kasarnama, da peče palačinke, da kuva neke džemove. O čemu se radi, po vašem mišljenju? Pa dobro, to je da se prikrije jedna ozbiljna izdaja zemlje, da se prikrije jedna ozbiljna pljačka u kojem on sa svojom ekipom učestvuje i dan danas i to je nastavak reality programa, znate, prekine se ova elita, bivša zadruga, nastavi se Vučić, jer su iste poruke, ista je radnja se odvija, samo što se to ne zove reality program, iako on po svom sadržaju je potpuno to. To je on radio i ranije, ako sećate, on je isto tako bio u Nišu, pa je on obećavao da će spavati jednom mesečno po kasarnama, pa valjda su mu i rekli da mi nemamo više dovoljno kasarni gde bi on mogao to da boravi, pa će primati ljude, pa on sad pokušava tako da se prikaže kao neki narodni. Znam da su se, eto, ponovo uznemirili. Ja sam u tom jednom intervju u Beti rekao da svaka flaša vina koju on otvori i popije je skuplja od godišnje zarade onih koji tamo dolaze i razgovaraju sa njim. I to mogu da dokažem i matematički. Tako da je to strašno. Strašno je koliko vidite da je narod otišao u aut, koliko je taj narod ojađen i sa kakvim onim problemima dolaze i kako oni doživljavaju Vučića i državu, a to je ono,
daj, reši mi ovu struju, plati, asfaltiraj mi pod do kuće, uvedi mi vodu i tako dalje. I koliko nema institucije i nema ničega. Ali ovo konkretno, ova čitava akcija sa pečenjem palačinki, heklanjem, držanjem časova košarke, boksa i tako dalje je potpuno pripremljena da bi se ovo sve što se dešava, jer pazite da niste u Loznici, postavlja se pitanje zašto niste na severu Kosmeta, zašto niste tamo, zašto niste tamo sa vojskom i narodom, zašto tamo ne pričate to. Međutim, ovako kao on obavlja neke važne priče, dovodi ove iz Rio Tinta, svi znamo šta se tu vrti i o čemu se tu radi. Začuđujuće da opozicije uopšte nema, da ona nije našla za shodno. Da se na tome svemu, na svim tim događajima pojavi, da organizuje neke proteste, da organizuje ljude koji će tu doći pitati, da tu dođu narodni poslanici, da se jednostavno napravi jedna mnogo drugačija atmosfera, s obzirom u kakvom smo mi stanju kao država, to bi trebalo očekivati, međutim toga nema, opozicija se pravi kao da nije opozicija, uopšte kao da nije u ovoj državi, oni žive od nekih drugih tema i nekih drugih najava, tako da vam je sve to zajedno deo njegovog nastupa, prikrivanja, što bi se reklo, mnogo većih i strašnih stvari koje je uradio i ovoj državi i ovom narodu, u nadi, nadajući se on, da nikad za to neće odgovarati i da će to, evo, proći kao što smo svedoci da prolazi i nikom ništa i onda je bolje da pričamo o tome kako Vučić peče palačinke i da li je džem odgovarajući, nego da pričamo o severu Kosmeta, o mostu na Ibru, o tome kako se proteruju ljudi, kako ljudi ne mogu da uđu u kancelarije. Ali kad smo već kod toga, mislim, ta stvar je odrađena mnogo ranije, ta srpska lista je i napravljena da bi se ubio svaki pokušaj otpora ljudi. Znači, oni su sve stavili pod kontrolu. Oliver Ivanović je ubijen upravo da tamo ne bi bilo kakvog otpora. Znači, onda su oni, Banjska je smišljena u dogovoru sa zapadnim saveznicima da se odradi onoliko naoružanje, se prebacuje, poginu, nastradaju nedužni ljudi, a Radojičiću i Vučiću ništa ne fali, ali se centrira to Kurtiju da posle toga više nikome nije palo na pamet da pruži bilo kakav otpor. I to je sada jasno i pogledajte, oni jednostavno hladnokrvno upadaju, jer je sve što je imao Vučić ispotpisivao i odradio. I sad je samo pitanje, sad on ga ponovo drami, pa će ići u Brisel, pa će ići ovamo, ići će onamo, ali suštinski je učinjena neka stvar koja jednostavno niko živi ne radi, a koji je ozbiljan prema svojoj zemlji i svojom narodu, a to je izdaja. Znači, i za to, kako vam kažem, ja stvarno ne mogu da verujem da neće niko odgovarati za ovo nešto što se dešava, kakva god da je situacija, šta god da je, koji god da su pritisci, to su neke stvari koje se ne rade. Napustiš ako nisi u stanju, kažeš neću ja to da radim, evo nađite nekog drugog. Mislio sam da vam ovo pitanje postaje malo kasnije, ali kad smo se već dotakli teme Kosova i Metohije, šta mislite, zbog čega recimo, na primjer, Nestorović je pokret ili bilo koji drugi pokret nije organizovao ili pozvao narod na neki protest, na neki otpor zbog kritične situacije na Kosovu? Zato što su oni deo tih palačinki, džemova koji se uvijaju, oni su samo druga vrsta, oni su šećer koji se stavi na palačinke da bi to izgledalo. Nema Miloša Jovanovića, nema nikog od njih, kakve oni su, njihov patriotizam je tako što će sedeti u nekim emisijama i pričati bajke za malo dece. Putovati po Rusiji, ne znam, tamo davati izjave. Pa da, kao idu u Rusiju na velike, evo sad što ne idu sad, evo, neki idu na kakva Rusija, kakvi bakrači. Niti oni imaju tamo veze, niti ljudi iz Rusije znaju da oni uopšte postoje, ni ko su, ni šta su i tako dalje. To je jedna predstava i u toj predstavi njima lepo dobijaju pare mesečno, ono izigravaju tu i tamo, daju neku izjavu, nema ih nigde. U ostalom, zašto nisu i oni išli u Loznicu, imaju Ratka Ristića, koji je protivnik litijuma i igranja, on je kod njih, što nisu organizovali proteste u Loznici, sad dok je Vučić bio tamo. Ma naravno da neće, kao što neće nigde. Ili što nisu otišli na most na Ibru da podrže ljudi. Imaju sredstva, imaju mogućnost, mogu da iznajme autobuse, mogu da povedu pristalice, ako već su toliko moćni, imaju glasače, pozove te ljude, nema ništa. Miloš Jovanović, koji je padobranac,
kao veštio tu ima, evo, deva je nacionalna priča. Da im je nacionalna priča u parlamentu. Pa ste, oni se dogovaraju i naprave priču vanrednu sednicu oko litijuma. Šta je vanredna sednica oko Kosova i Metohije? Gde je mnogo više govori, gde je mnogo ozbiljnija priča. Kako je moguće da tu, a oko toga valjda ne mogu da se dogovara. A onda imate ove zeleno-leve koji predaju zahtev o jednopolnim brakovima. Između pečenja Vučićevog palačinki, predaje Kosova, uleće se sa pričom o jednopolnim brakovima, o promeni polova, o tome da svaki muškarac u tom zakonu, ako bude usvojen, ako se izjasni kao žena, može da bude žena, pa ste vi normalni, gde se to dešava? I kako vi to zamišljate da izvedete? I to tako, nikom ništa, kao nema veze. Sad zamislite neki silovatelj se izjasni na izdržavanju kao žena i onda ga prebacu u ženski zatvor. I prihvati se to kao nešto normalno. I onda kao ne može tu da bude zloupotrebe, to će kao, znaš, Evropa, zakon, ovo ono. Mislim, potpuno besmisleno. Znači, prepušteni smo sami sebi. Žalostno je što ovaj narod nema svesti, nažalost, ni nacionalni, ni svaki drugi da se pobuni, pa makar u malim tim okvirima, makar kad nema vode 3 nedelje, da digne neku dževu, a to se ne dešava. Pazite, znači vi nemate danima, nedeljama vode, ljudima postalo normalno, ljudima je sve postalo normalno. Znači, ovo da Vučić peče palačinke, da trenira ovu decu, pa ste on objašnjava o tome kako će, koji će napad oni da igraju, šta će da rade, pa čekajte, da li je moguće, to ljudi gledaju. I sad ja bih voleo da se upoznam sa strukturom, voleo bih i stručna neka lica, ja nisam dovoljno stručan, ali psiholozi, sociolozi, ne znam kako, neuropsihijatri, da upoznaju me ljudi, da mi predstave ljude kojima je to super i koji misle da je to prava stvar ovo što radi Vučić, koji glasaju za to, koji podržavaju da on ide u kecelji da peče palačinke, do Kosovo gori, ako je to, mene samo struktura tih ljudi zanima, kao što me zanima i struktura ljudi koji ćute. Jer evo, kažem, nije da ja sebe negde, ajde zanemarite mene, ali evo, vi bolje znate, imate ovu emisiju, gledate i ove druge portale, ovo se svelo na 7-8 ljudi koji ukazuju na razne te aspekte, razmišljajući o problema, to više nema, znači vi nemate strukturalno, čak ni opozicijno delovanje protiv toga, znači vi nemate ni jedan sada, evo, trenutno zahtev opozicije vezan za ovo što se dešava na severu Kosova, za ovo sve što se događa danima, da nema reakcije, kao da se ništa ne događa, kao da su u tuđoj zemlji. To je prosto neshvatljivo. Kažem, ne možete, ja ne mogu da se oglašavam, ja nemam gde, malo pre smo pričali, ali oni mogu da... Oni su, eto, kao i ušli u Skupštinu na osnovu te patriotske priče, ali tako? A ovima da ne govorimo... Ajde, razumemo ove leve, ajde, donekle da i mogu da ih razumemo. Oni su kao veliki patrioti držne, da i nema ništa. Oni su i govorili da treba uvesti onu ratnu privredu zbog Kosova i šta se nisu lupetali i tamo i tako dalje. Pa to je, kažem, ja sam od starta vezano za Nestorovića, još kad se pojavio sa Vučićem oko ove korona i svega i bio odlikovan i dobio ono, govorio i pričao ljudima da je to jedna ozbiljna prevara naroda koje Vučiću služi, eto tako upravo da ima i onda kaže, evo, sad on može da kaže, evo vidite, ko su vam patrioti, Miloš Jovanović i Nestorović, gde su oni nigde? Gde je ta ekipa? Šta oni rade? Ništa. Eto, to je to. A onda on kaže, ko je patriot? Jasno. I onda je on u odnosu na njih super patriota sa sve palačinkama i sve ovim u odnosu na, jer on nešto kao radi, a ovi ne rade ništa. I to je tragično. Kako vam kažem, naš politički život je faktički zamro. Oprostite, naravno, možda ne treba ni očekivati, ali recimo i od Milice Stamenkovski, Dobro, ja mislim ona nema nikakvu izjavu nije, iako to nije njen resor sada, ali... Pa kako je, ona je odradila svoje, napravila to, naplatila se ozbiljno, odradila tu svoju priču, ovi su tu negde blizu, na pola puta, oni će krenuti putevima. Znamo da je ona bila u kampanji, da je išla po Kosovo i Metohiju, uspred noći, jel tako, pobijala barikade, kao išla na, to je sve predstava bila za malu decu, naravno, a sada nema, kao što, evo, Ratko Ristić je bio njen kandidat za gradonačelnika na izborima, sad je prešao kod Nestorovića, ako je Milica izdala i prevarila, zašto se ne uhvati Nestorovića, zašto oni to što su nadahnuti
posetom, odlaskom u Moskvi, nisu došli ovde i to primenili u praksi. Ajde da vidimo jednom praksu. Ili ovi drugi, pa vama su šetali, se sećate za ovaj, ja sam bio na tom protestu u Loznici, šetao ovi zeleno-levi ekolozi, išli su peške, svaki dan je izveštavano koji su kilometar prešli. Pa šta sad im je problem kolima da dođu kad je Vučić tamo u Loznicu, čemu se tu radi? Kako je moguće da niko ne želi da se suprotstavi? Tamo na licu mesta kad je već došao, znaš da će dođeš ispred kasarne i svaki dan organizuješ demonstracije. Prvo proveriš da vidiš da li stvarno tamo spava ili ne spava. Ali organizuješ ljude. Čuo sam da ne spava. To je samo isto marketing i onda kolona vozila, ne znam, u ko doba noći ode pod rotacijama i samo ode. Ništa ne bi bilo iznenađenje. Kažem, to je jedno nenormalno ponašanje, ali čemu služi onda opozicija? Znači, imate sredstva, imate organizaciju, možete da izdržite. Drugo, tamo su sve ove ekološke koji se inače bore, pozovete sve te ljude koji su ugroženi litijom, ali vi ste ti koji diktirate tempo, vi ste ti koji namećete teme, a ne kao mi ćemo ignorisati to, kao nećemo da učestvujemo u Vučiću. Ne, nećete učestvujete, vi ćete praviti svoju predstavu pred njim da bi se videlo da postoji neka drugačija Srbija, neka drugačija viđenja, nešto potpuno, jer to je idealna bila prilika, jer ovi moraju da snimaju, oni bi sekli to, ali ne bi mogli sve da ih seku. Da, puno se priča i u onom njegovom nastupu u skupu Ljubovi, gde on ne znam koliko sati tamo držao govore, pričao sa narodom, eto, možda je tu isto takođe bila prilika, čak RTS prenosio, možda mislite. Pa ja sam u ovom tekstu koji je danas objavio danas, ali prethodno sam ga objavio na svom Facebooku, lepo rekao da je on od Ljubovije napravio Karlovac, da je od Malog Zvornika Karlobag, od Loznice Ogulin, i da on tu praktično pravi tu liniju koju su oni pravili i pogubili, sad nam je linija ta, ali ono što ljudi gube iz vida, oni misle da neko ko je izdao Kosovo i Metohiju, znači i kompletno i deo teritorije, misle da neće izdati Jadar i Rađe, hoće, izdaće sve, za račun toga da ostane na vlasti, za račun toga da njemu bude dobro, jer ovde su samo interesi, kao što su interesi s ove druge strane, opozicije, njima je dobro, oni su siti, oni imaju para ako hoćete sada koji dobijaju državi, oni to ne mogu da potroše, a nema nikakvih akcija, a oni su dobili... Ni ne dolaze na posao, prosto skupština prazna, uopšte nema. Ne trude se, zato što... Samo su na platnom spisku i to je to. Oni naprave neko saopštenje, odu na N1, slikaju se, ispričaju svoju neku tužnu, tešku pričicu, onda kao ljudi treba da im veruju i činjenica da im ljudi ne veruju. Znači, što se više pojavlja, i to je jasno, ali ne veruju ni Vučiću, samo što se to ne vidi. A oni bi trebalo da budu pomoć tada bi se to drugačije videlo i sagledalo. Oni to neće, jer nisu zainteresovani ljudi za to, ovako im je dobro, kao bave se politikom, unosan biznis, imaju svoje varijante, niko ih realno ne dira, niko ih ne ometa, niko im ništa ne oduzima. I što da ne, šta ih briga? Narod kako živi, nema veze, znači oni ne komuniciraju sa narodom, oni ne vide šta je to, kako je to. Sad zamislite da vam je došlo 10.000 ljudi s druge strane u Loznicu malo. Pa to bi vrilo. Pitanje je koliko bi on sedeo tamo i da li bi baš pekao palačinki i šta bi radio. Pa bi bilo drugačije, pa onda pištaljke unosite, galama, nećemo ovo, nećemo slušamo. Da viš kako bi reakcije bile drugačije. Međutim, očigledno nema želje, nema volje i nema svesti šta je neophodno u ovom trenutku uraditi. Mislim, ajde, vi zbog ozbiljnosti emisije, ali da li uopšte treba i komentarisati da bi, recimo, jedan predsjednik vlade, predsjednik države, tako nameće taj stil života od nekih pašteta 37 dinara, od nekih jeftinih proizvoda, mislim, čisto kratka vaša neka postacija. Kažem, pa to vam je sve predstava za narod koji veruje, parizer, paštete, oni skidaju, oni žive u vilama, pa ste Ana Brnabić, oni su promenili zakon da bi Ana Brnabić mogla da ostane u Jovankinoj vili, zato što nije više funkcionalno nego predsjednik, pa ste oni zakon promenili da bi ona sedela u 800 kvadrata. A ovamo meni i vama objašnjava da li je jalovište, ovo će biti štetno ili neće biti štetno i pričaju kako su proizvodi. Pa ste, oni su napravili pijacu od vlade, pa ste onaj Vučić, počeli doneli testo i preprodaju tamo i stavili proizvode u sred vlade, pa ste, to je gore od svakog reality programa, to je strašno. Sad,
ti ljudi koji to gledaju i kojima to prija i koji zaista veruju da Vučić to jede parizere i te ono, a ne troši milijarde i koji u skupocenim sakojima ili ovim tamo stavlja, prekriva se keceljom, onda s tim ljudima nešto ozbiljno. Čak oprosti, čak i nesrećnik i ne zna ispečanu palačinku, ste vidjeli? Da, pa nije, pa to je, kažem, jedna predstava. Sad kažem, ja sam ju, sad opet ponavljam da ne reklamiram sopstveni tekst u Danasu, da je to normalna osoba. Pa ste njemu je žena iz tog kraja, ako mu je to još uvek zvanična žena iz Loznice. Pa valjda bi bilo prirodno sa ženom i detetom da ide u tazbinu, da sedi tamo, da šeta, se bavi potpuno nekim drugim stvarima. Pa bi to možda bilo, ne neka priča, neka poro, ajde, hoćeš da budeš poro, nego ti praviš predstavu da si ti neki mesija, da ti to danas pečeš palačinke, sutra sa naočarima kao boksuješ u prazno protiv neprijatelja nevidljivog, ovde komanduješ u vojskom, preprodaješ oružje, on je spasilac iz Snežne oluje, on je već pravljen tako, pa poplave, pa on vadi ljudem, samo što nije ronilac, on zna gde treba, šta treba, putar, koliko puta, kako asfalt treba, koje debljine, da bude ovo ono, kamione, evo napravo, ja sam bio sad u Priboju, gospod, on je njima šta sve nije obećao za FAP-ove, tu će Evropom da ide ovde, on ne mogu sastave 1, 2, 3, nema ih nigde, kakva Evropa, kakvi FAP-ovi, kakvi bakrani. Pa ona gondola koja ide od Zlatibora do tamo, do Pribojske banje, ovo ono, gde je gondola, mislim, hoću da kažem, ljudi jednostavno zaborave, to je takva količina laži i obmane koji se servira, vi dođete, vidite tu sliku, wow, kao super, ovo ono, oni nešto započnu da četvrkaju to i nikom ništa. I sad ljudi, svako ko poveruje, pa ste on je dozvolio sebi da kaže da je izgradio hram Svetog Save. I sad zamislite, to je odmah, znači bilo ko ako ima neku lekarsku pratnju, to je direktno za hospitalizaciju odmah posle te izjave da ide negde da se odmorima. I ne samo to, ako se možda sećate, prošle godine režimski mediji su pisali o tome kako Aleksandar Vučić najveći ktitor manastira Hilandar posle Svetog kralja Milutina. Da, možete. I sada imamo starca sa Rodosa, koji je tražio da se moli. Izmisli, i na kraju utvrđeno da je slagano, da su sve slagali. Da se taj starac sa Rodosa moli, i gledao sam neki demanti da uopšte čovjek to nije rekao i da je to jednostavno sve izmišljeno kao što se izmišlja i tako dalje, pa možete misliti on ktitor i tako dalje, on, mislim, strašno, kažem vam, strašno je šta mi slušamo i još je po meni strašnije ako ljudi to stvarno veruju. E sad, kako taj narod, kako te ljude razuveriti koji je spreman da veruje da on izgradio hram Svetog Save i da on veći ktitor od kralja Milutina, ja ne znam s tim ljudima šta radi, kako njihovi mozgovi, ako ih uopšte imaju, funkcionišu, ne znam, zaista, to je zabrinjavajuće i strašno je i ovaj put naš, mi ako se ne otreznimo, ako se ne prenemo, ako se ne trgnemo, mi ćemo zaista, i neće biti ni prvi ni posljednji, nestati kao narod i kao država, znači mi smo već u ozbiljnom nestajanju i ovo vodi toj takvoj propasti konačno i gde će neko jednostavno reći aj zdravo i stvarno ovo biti neko mesto gde će, eto tako, neki dolaziti da rudare, neki dolaziti da pljačkaju, neki dolaziti ovako ili onako, da će ovo biti neki prostor koji neće biti omeđen i koji neće biti i neće se zvati državom, nego neki, eto tako, neidentifikovani narod sa neidentifikovanom državom. Odgovornost Srpske pravoslavne crkve u ovom vremenu teških nacionalnih poraza? Odgovornost, pogotovo visokih crkvenih velikodostojnika. Ja kad kažem crkva, ajmo možda Beogradska patrijaršija ili kako reći. Visoki crkveni velikodostojnici se takmiče sa ovima na vlasti i najvećim delom opozicije ko će voziti bolji auto. Znači, to je njima glavno takmičenje i ko će više šta uzeti i ko će na koji način oni grade zgrade. Znači, oni se bave svim onim čime se bavi vladajuća struktura. Da li peru pare, da li se te pare ovamo rade, ne znam, ali ono što rade nije dobro. Ljudi koji su na čelu i rukovode crkvom predstavljaju sramotu i za tu crkvu, Srpsku pravoslavnu, i za ovaj narod kome su oni deo vere, koji im veruje. To je nikad sramotnija, nije se ekipa sastala, ali to je, kako vam kažem, rezultat ovoga svega što smo pričali. Oni su slika i prilika
ovakve vlasti, ovakve opozicije, jednog političkog spleta, takva vam je Srpska akademija i nauka, bruka i sramota, šta su oni dozvolili, gde su svi u nekom vidu korupcije. Vi zbog 2000 evra mesečno ili 1000 ili nekih privilegija ovo ste u stanju da ništa ne vidite i da vam je sve u redu i za Makedonsku crkvu, sutra će biti za naše manastire na Kosovo i Metohiju, prek sutra će biti za manastire u Vojvodini i tako dalje. Jednostavno ih ne dotiče to i to je ono strašno. Ni crkva koja je narodna pre svega i koja je uvek pratila narod i njegovu sudbinu, pa u najgorim vremenima delila sa njim tu sudbinu, se sad potpuno odvojila od naroda i to je neka crkva koja jednostavno pripada samo sebi i oni su sami sebi dovoljni, a narod je taj tu koji treba da im stvori što bolje uslove da bi oni što luksuznije živeli, kao i ove vlasti. Da, renoviranje vile, to su nešto sada spominjali nedavno u medijima. Jeste, Patrijarhove vile. Oni imaju, kaže, otvoreno imaju po Beogradu zgrade, oni prave stanove, oni investiraju, oni ljudi se bave biznisom, a to je daleko od onoga što bi morali da rade, a pogotovo bi morali da se oglase, jer je narod, osim što je ovako osiromašio, on je duhom osiromašio i on je u jednom teškom i jednom stanju i potrebni su ljudi, potrebne su ličnosti, potrebne su žrtve da bi se on izvukao iz toga svega. Dotakli smo se malo sporadično teme litijuma, ali sada ću vam postaviti konkretno pitanje, vaš stav povodom projekta Jadar, Rio Tinta i ovih protesta koji se, ja mislim da se još uvijek održavaju. Pa tu i tamo, oni su sporadični, ne zna se šta će dalje biti, ne zna se šta je cilj, oni nisu artikulisani. Ja sam učestvovao na nekoliko tih protesta, govorio kao gost, pozvali su me, uvek se rado odazovem, ali meni nije jasno da tamo postoje ljudi kojima nije jasno da problem litijuma ne može da se reši ako se prethodno ne reši problem Vučića i ekipe. Znači, bez toga to jedno drugo vuče. Znači, litijum je posledica, a uzrok su Vučić i ekipa. I vi ne možete reći, kao i kad leči vas lekar, on ne leči posledice, nego mora da odstrani uzrok da bi mogu da vam pomogne, da bi vi funkcionisali. Očigledno to mnogima iz tih, da kažem, organizatorima nije jasno i oni se dosta čudno u tom smislu ponašaju, čak se i u tim svojim govorima i nastupima često ograđuju da mi nismo tu da rušimo Vučića, daleko bilo, nego smo mi tu da... Čak i Vučić i treba da bi se izglasao zakon. Da, čak im i treba da vlasta ostane, ko će kao izglasati, te kao neće imati ko da izglasa i takve budalaštine i gluposti, ali to je, ja mislim, deo jedne šire priče koja će na kraju dovesti da će litijuma biti. Nažalost, a ja imam naravno protiv toga zato što je sve ono što sam ja gledao, znate, imate ljudi, ja nisam u tom tehničkom smislu, niti sam se bavio time, niti me interesuje da li je procenat sumporne kiseline ovo ono, nego meni je dovoljno kada neko kaže koje su opasnosti od zagađenja, od uništenja, to je jedan ozbiljan poljoprivredni kraj, to je kraj koji ima ozbiljne termalne vode, ima ozbiljne zalihe voda, prirodnih, i to dovesti u pitanje zarad nečega što su ovi obećali da će sprovoditi, nečega što je samo po sebi mogućnost trovanja ne samo tog naroda, nego i šire jedne populacije i šireg jednog van tog samog rudnika, jalovišta i svega što je neposredno sigurno opasnost, za mene je apsolutno zabrana. Drugo, možda se donese vrlo jasna zabrana, evo kad to sve budu sproveli i radili Nemci, Francuzi, oni, pa oni nam dokazali, kao ovo što sam slao Vučića i ove prirodne, nam oni prvo pokažu da to nije štetno, to ne može da nestane, pa ćemo se i mi priključiti, uvek možemo, ali prvo na svojim primerima da dokažu da to nije štetno i da oni to direktno, a ne da tamo po nekim pustinjama gde ne žive ljudi sve to po Čileu, ovamo, tamo rade. Ajde da vidimo prvo nek urade to na naseljenim sredinama, u mestima gde je njima stalo do te, ajde kažemo, zelene agende, pa da vidimo kako će reagovati tamo i ljudi i šta će oni primenjivati od tih novih stvari. Tako da, mislim, što se mene tiče, stvar je jasna, znači kompletna
zabrana, ali ja mislim da ja sam i u tim nastupima govorio nećeš kopati, ali nećeš više ni vladati, ili ovo Rio Tinto marš iz Srbije, ali Vučić i naprednjaci marš sa vlasti, tako da ja te procese ne razdvajam, ja mislim da su oni identični i da bi oni morali u političkom smislu da budu artikulisani, jer nije ovde problem samo litijum, litijum je jedan od posledica i sada aktualnih problema, a ima tu mnogo više od korupcije, kriminala, Kosovo i Metohije, mogli bi da nabrajamo danima šta je tu i mi moramo da se trgnemo i da počnemo od početka, praktično od nule, od temelja, da probamo da pravimo ovu državu, da gradimo te neke institucije, da na čelo tih institucija dovodimo kompetentne, stručne ljude, ima ih, ako ih nema ovde, ima ih u svetu, naših ili nekih drugih, dovedeš ih kao što dovedu ovi u timove, kao što nemaš playa dobrog, dovedeš Amerikanca, dovedeš ovoga, ponudiš im plate, a ne ovo što daju za ove favori, ponudiš im i ajde rešeni to, da napravimo jednu administraciju, jednu državnu upravu koja će funkcionisati, koja neće se menjati ovako ili onako, ili će biti primer da se tu dovode ljudi i da partije izdržavaju svoje članstvo i sa onim ljudima s kojima ne znaju šta će, zapošljavaju svastike, tetke, babe, mame, koga već stignu i kome treba za ovo ili za ono, nego da to jednostavno bude ozbiljna priča, jer ukoliko to ne uradimo, a mislim da smo odavno morali i da smo mi na ivici već, ako uopšte imamo šanse da se vratimo, jer će suočavanje, ova vlast će, kako vam kažem, otići jednog dana. Ali se onda postavlja pitanje suočavanja. Da, pa mislim sigurno, to je jednostavno prirodno, nego suočavanje sa tim će biti jezivo. Pa ste, ništa neće funkcionirati. Pa ste vi sada bilo koju da uzmete institut, sve razvalje. Šta ćete vi da radite? Znači, vi morate te ljude da odstranjujete, morate da im sudite sa lažne diplome, lažna zvanja, lažne se, oni su živeli na tome, zauzimali normalnim ljudima mesta. Šta mislite, koliko bi trebalo vremena da se oporavi Srbija od štete koje je napravila Srpska napredna stranka, ako se desi da na vlast dođe normalna vlast koja ima ambicije da vrati Srbiju na zdrave noge? Šta mislite, koliko bi trebalo? Ja mislim da je minimum 50 godina. 50 godina i mislim da bi trebalo već sada praviti te neke kratkoročne, srednjoročne i dugoročne planove. Kad kažem 50 godina, to da bude dugoročni, srednjoročni na 25, a da kratkoročni taj bude na ranih 10 godina, jer kažem, ozbiljan je lom, ozbiljna je pljačka, ozbiljna je nestašica i kažem, vi ne znate, pa ste, zamislite čoveka koji dođe pred onim narodom i kaže, evo, našli smo u budžetu milijardu. Pa ste milijardu, kako si ti to našao u budžetu milijardu, sa pute, odakle si ti to našao? Ko da ste našli 5 dinara na ulici, pa kao, wow, evo. On koji nema veze sa budžetom, to? Ma nema. Šta će on kao predsjednik, kako veze ima sa budžetom? Siniša Mali nešto klima glavom, čega ste našli, ko je našao? Čije su to pare? O čemu vi pričate i tako dalje. Tako da je to strašno. Drugo, razmere pljačke su tolike da ja mislim da će ovi ljudi koji su glasali za Vučića, ako budu imali prilike da slušaju, nadam se da će neka stručna komisija to utvrditi i presuditi neko tužilaštvo. Gde su sklonjene pare, koliko su sklonili para, na koji način je to rađeno, pa svi pojedinačno, da će biti nekog od njegovih kao zaštićenih svedoka koji će to pričati i otkrivati po kojim se sve budžacima nalaze sve te pare i da će neko to vratiti i to će biti neka osnova za taj, ajde da kažemo, zdrav početak, jer mi bez toga ne možemo da ozdravimo. Kako mi mislimo da budemo ozbiljan narod, a da nekažnjeno prolaze ljudi koji su ovo rade Kosovo i Metohiji, koji ovo rade ovom narodu, koji, eto, dok se sve ovo dešava, našli su za shodno da peku palačinke i da hrane onu nesrećnu vojsku koja, vidite, sama po sebi ispreparadana i ne zna se tamo da li da jede, da li uzme onaj palačinki, ne znaju sami sa sobom šta rade, a uloga vojske je nešto drugo, kao što je uloga policije, nešto drugo, nije to da njima koristi, da brani njih, ona je tu da brani narod, upravo od kriminalaca i svega, ali ovde su pomešane sve uloge i, nažalost, mi više ne znamo čemu služi vojska, policija, sud, tužilaštvo, čime se oni bave, na koji način se bave i to mora ozbiljno da se promeni i to moraju segmenti po segmenti, godine moraju da prođu da bi to nekako se
užljebilo, da bi se nekako to napravilo i stvorilo, ali kažem, mora da se počne. Dok se ne počne, i dalje će biti stalno sunovrat i propadanje. Vratit ćemo se kratko na litijum. Imali smo veliki skup i protest 10. avgusta. Ozbiljna kritična masa je bila prisutna, ali se ništa nije dogodilo. Pa vaše mišljenje? Pa isto klasična priča, odvođenje ljudi od mesta događaja. Kažem, to je kao što je bilo posle Ribnikara, Dubone, Mladenovca, isti je princip. Ista je, samo su na izgled drugačiji likovi to nešto kao vodili, ali ovi iznutra to je okretanje i da se blokira stanica na koju niko ne dolazi, osim ovi koji su došli iz Novog Sada vozom upravo taj skup, pa ne mogu da se vrate, da potpuno vam pameti blokade neke koje nemaju nikakve, a vi ste na skupu gde je vama na 50 metara izvorište svega toga. Tu vam je predsjedništvo, tu vam je Skupština grada, tu vam je Skupština, tu vam je RTS, tu vam je i taj REM. Znači sve je tu na platovu od Terazijana ovamo, gde god doćete ispred Skupštine i vi odlazite odatle da bi pričali priči, da bi se narod zamajavao, zamarao i te šetnje su same po sebi postale bespredmetne, jer ništa ne donose, ništa nisu promenile, nema konkretne akcije. A niko neće, kaže, evo ovako, sad ćemo sedeti, bit ćemo tu iz predsjedništva, sad ćemo mi da pečamo kod tebe palačinke u predsjedništvu dok ti ne dođeš da to potpišeš, jer nećemo do tada otići. To su zahtevi. Šta je, nema kakve ove skupštine. Sad ćete vidjeti, to će 7 dana predstava, pa će ovi da zovu Vučića, pa će onda pravi predstavu, ovaj ne zna, ovaj zna, onda će ovi da se penju po klupama, onda će ovi da prikazuju to, gledajte koji su ovi svađe i tako da je to potpuno nepotrebno. Znači imaš masu, imaš ljude, dođeš na vrata, kuc, tu smo, samo da ti se javimo, nećemo se pomerati, organizuješ se, imate sredstava, ima ljudi koji su voljni i da vidiš kako bi se drugačije priče pevale. Ovako je to potpuno, kako vam kažem, izbacivanje. Ljudi misle da time što su došli i lepo je što su došli, da su oni rekli šta misle o tome i ništa. I tako imate i po ovim mestima, gde ranije uopšte nije bilo protest. I to je lepo, Priboj, Ub, šta je znam, Mladenovac, tu kad dođe 500.000 ljudi, to je događaj za to mesto, pa ti ljudi malo nešto vide, pa je drugačije, pa se to malo poljulja. Ali mora da postoji jedna koncentracija, ne može da se ide na Beograd, a da se prethodno napravi ozbiljan dogovor o ovome svemu, kao što je morao da bude ozbiljan dogovor o demonstracijama u Loznici u ovom kraju, čim su znali, čim je najavljeno da će Vučić tamo kampovati i biti u kasarni, automatski je trebalo sve usmeriti ka tamo i tamo praviti proteste svakodnevno. Vidimo da je Dragan Đilas izašao sa izjavom da treba ići na neke prevremene izbore zbog litijuma. Pa ja ne znam, verovatno da li je cilj da oni pogube i ovo što imaju, jer ne znam šta je njihov cilj konkretno. Nezadovoljstvo, da se razumemo, vlašću je ogromno kod naroda. To je jedan aspekt, ali ne znam da li Dragan Đilas razmišlja i vidi koliko je nezadovoljstvo ljudi opozicijom, onim što on radi, njegova stranka i svi drugi. Mislim da oni nemaju tu percepciju i ne vide, a ja, evo, kažem, ono malo što se krećem, nemam nikakve istraživanja, to je katastrofa. Ima čak ovih ozbiljnih ljudi koji smatraju da bi se promenila vlast, da bi morali prvo da promenimo opoziciju i lideri iz opozicije, da bi uopšte došli neki ljudi drugi koji neće praviti sve ove dilove i ovakve kombinacije ili se praviti ludim kad se dešavaju stvari na Kosovu, kad se dešavaju bilo kakve, ili ovi Rafali, pa ste, koji on kupuje, kupujete skupocene avione koje u ugovoru možete da koristite samo protiv sopstvenog naroda ili eventualno Rusije i Kine. Znači, vi ne smete nikoga u regionu da dirate, a pritom ne može to ni da poleti, osim na paradi, ne može da poleti bez NATO odobrenja.
Tako da je potpuno postavio se pitanje o čemu se to radi, to je isto još jedna bila sramotna stvar, ta poseta Makrona, te priče o nekom prijateljstvu, koncernom prijateljstvu, mi su Francuzima sve dali na izvolte, predali im za milijarde, nešto što vredi posle od metroa, aerodroma, to je predato do drugih stvari i to je neka ucena i neka kombinacija na osnovu koje Vučić i dalje vlada. Ne znam, mislim da izbora uvijek ima, izbora naravno će biti, mora ih biti, pitanje je samo ko će izaći na te izbore. Ja ne znam na koje snage računa Dragan Đilas u povreme, jer su oni međusobno, znamo, isvađani na prethodnim izborima, jedni su bojkotovali, drugi nisu. I sad nema, kad se ovo sve dešava, o čemu mi pričamo, nema ni jednih ni drugih na sceni. Tako da ja stvarno ne znam kako oni misle da animiraju ljude i zašto bi ti ljudi po ko zna koji put glasali, jer kažem, oni su i ljuti na mene, ja stalno pozivam na tu odgovornost. Pa ste, ovo je prošlo 7, 10, koliko smo izborni ciklusa, vi svaki put izgubite, svaki put vam tim ispadne iz ligi, svaki put vam se raspoji igrači, jedni odu u SNS, drugi vam, i pa ste vi nijednog trenutka ne kažete, pa čekaj, možda sam ja odgovoran, ajde da promenimo malo nešto. Pa čekajte, šta je bilo na kraju? U Nišu i Čačku ništa, opet je vladajuća garnitura uzela vlast, ništa se nije dovoljno. Naravno, pa nigde se ništa. Osim u toj, kažu, Medijani, opštini u Nišu. Eto, to je jedna opština koju će oni verovatno prelobovati, jer to ni nećeš znati šta se dešava, ne znaš šta se dešava u Nišu, kamoli u Medijani. Tako da je to sve žalosno. Pa kažem, to govori o užasnom jednom stanju, o jednom neodgovornosti, o ponašanju svih tih ljudi koje mi gledamo na sceni, kojima se daje na značaju medijski, a oni uopšte niti to zavređuju, niti to zaslužuju i vidimo te rezultate i oni ne posjeduju. Znači, kao što Vučić nema odgovornost, ovi nemaju odgovornost. Znači, ti kažu, stani, izašao sam 1, 2, 3 puta, nisam uspeo, možda ume neko drugi, evo ja ću podržim te drugi, izmakneš se, pa guraš. Ne, oni i dalje teraju iste priče, guraju priče, pa pazite, zamislite, taj zeleno se zovu levice, zamislite vi u celoj situaciji, ovaj peče tamo palačinke, ovi brišu poslednje tragove srpske državnosti po Kosovu i Metohiju i onda oni izlaze sa jednopolnim zajednicama i izjednačavanja prava. Čekajte, sad, hajde, pitajte prosečnog nekog Srbina, nekog glasača, ko će to da im podrži, ko će im zaokružiti zbog toga ili im dati neki glas i tako dalje. Ili ovi što se javljaju da se vratimo Evropi, možeš misliti da se vratimo Evropi, koje Evropi da se vratimo, kad oni jednostavno sve čine da nas odvrate od Evrope. Oni branjenjem ovog režima i svega ovoga što ovaj režim radi su uništili sve evropske vrednosti u Srbiji i ono za što se oni zalažu. I sada vi pričamo o Evropi, kako je crnoj Evropi, kada ovde vlada jedan čovjek odlučuje o svemu, nađe milijardu u budžetu, prozove ovoga, napravi ovo, mene proglase za narodnog neprijatelja, vas će sutra za ovo, prek sutra ovog za ono, pa čekaj bre, stani, je to normalno. To nije zrelo društvo, to nije normalna država, to jednostavno sve funkcioniše, eto tako, kako padne. Predsednik je čak i predlagao referendum u vezi litijuma. Pa da, to je, čak je dalo dve varijante, jedna da bude lokalnog referenduma, a drugi da bude ovaj globalni, da bi vjerojatno onda glasovi sa Kosova i Metohije Srba, koji bi rekli hoćemo litijum, jer bi se to otvaralo u danima ono. Pa ne, naravno, referendum je u ovim okolnostima ove ovakve vlasti naravno prevara. I to je, zato on to i nudi, da bi se preko referenduma bi rekli narod se izjasnio, ne bi niko znao, niti bi to brojao, onda bi opozicija bojkotovala, ovi bi ovako i onako, i tako je bilo ono za sud, ako se sećate, ono kad je mogla koliko toliko da se dobije Vučić na tom referendumu, opozicija je doprinela svojim stavom i svojim ponašanjem da se to izgubi i da on dobije i tu. Tako da je ta besmislenost, onda je on tražio referendum o sebi, što je takođe nezakonski, nema šta, neće se kandidovati. Je sad jedino ovo, možda mu je ovo šansa, ako se bude izjasnio, ako uvedemo taj zakon pa se on izjasni kao žena, onda će on moći narednih 12 godina kao žena da vlada, kao eto tako, ništa ne bi bilo
isključeno u ovom što oni bi to objasnili da je to zbog u interesu Srbije i tako dalje i verovatno bi to prošlo, eto on se žrtvuje, čak i da bude žena, eto nosit će kecelju, haljine će oblačiti ako treba, samo da ostane što duže na vlasti. Tako da je tragično, kažem, tragično, ja ne vidim vrlo malo, kažem, to se suzio se taj prostor i ja uopšte ne znam da li će to eksplodirati u jednom momentu, ali ne vidim uopšte pokret, ne vidim kod ljudi želju za sada da se bilo šta ozbiljno promeni. Vidimo da se Proglas uključio u temu oko Kosova i Metohije. Vidimo da su imali sastanak Srbi sa Kosova i sa njima. Se to možda iznenadilo? Kako to komentariš? To nije što, mislim, mogu da razgovaraju kakav je uticaj. Vi možete da saslušate ove, napravite one, ali ta posla nema ništa. Nema ništa, kažemo, od razgovora, svi stalno pričaju, mi možemo razgovarati oko nas dvojica 100 puta, ali mora akcije. Da je u stanju Proglas da izvede akcije. Što Proglas nije organizovao neke proteste u Loznici? Što Proglas nije otišao dole, znači svi oni zajedno, ako ne mogu odeš na most na Ibru. Svi. Tu ima sudija, profesora, pametnih ljudi. Otkup Srbi sa Kosova sa njima u dijalogu? To je verovatno neki deo koji ne pripada ovoj srpskoj listi, pa ne znam ko je bio, nisam video tačno ko je bio od tih ljudi. Verovatno stoji neki narodni poslanici koji su naklanjeni opoziciji. Pa dobro, Trajković je ova ekipa koja je tamo, koja eto, pravi razgovore, ali nema ta posla ništa. Nema ni Trajković, nažalost, uticaja tamo u onom smislu u kom je nekada imao, a, kažem, ta njihova srpska lista je praktično kriminalizovala Srbe do krajnjih granica i uradila sve da Kosovo i Metohija pripadnu Albancima i oni su to sprovodili kao jedan ogranak SNS-a samo dole na Kosovo i Metohiji. Sve su činili da ovo što sad gledamo, da do ovoga dođe. Imamo vest da će GSP Beograd pripasti Zvonku Veselinoviću. Neka ćerka firma ili šta god, ali da je krajnji vlasnik da će doći u ruke Zvonka Veselinovića. Pa ne bi bio iznenađen. I da je neki, čini mi se da je neki ugovor preko milijardu, da će to biti iznos, da je ugovor neki preko milijarda evra. Ne bi bio iznenađen uopšte. Zvonku pripada mnogo toga u Srbiji. Tako se bar priča i govori. On je veliki, ozbiljan prijatelj, veliki patriota, jedan od brojnika u SNS sa to Kosovo i Metohije. On je upravo i ponikao na tom mostu u Ibru kao obezbeđenje, pa malo pumpe, malo kamioni, avioni, malo hapšenja, malo ono i postao, ajde kažemo, kao i ovaj Radojčić, tako i on postao nezaobilazni faktor u svemu onome što ova naprednjačka Srbija trenutno predstavlja. Tako da ne bi se iznenadio da su oni, da se probudimo jedno jutro i da ovo bude privatna imovina Vučićeva, ne bi se iznenadio da on pozove na referendum da se izjasni da li hoćemo da budemo privatna država, da on to kupi sa bratom i ekipom i mislim da bi neki ljudi to zdušno podržali, glasali i da im ne bi videli u tome nikakav problem. Tako da mi jesmo već privatizovani na taj način, ovde se ne vodi politika, ovde se odlučuje jedan čovek bukvalno šta god on hoće i verovatno je to neka njegova odluka ili neko namirivanje sa Zvonkom preko GSP-a kao u cilju rešavanja nagomilanih problema, gradskih ovakvih ili onakvih za to vreme. Ja ne znam zašto nisu dali Zvonku da reši pitanje vode u Barajevu, možda bi on to umeo da reši ili ne znam ja gde sve nema u Srbiji, ali tu nema para, nema zarade, nema ničega, oni neće time da se bave, njih to ne interesuje, posebno što se niko ne buni. Ali tamo gde ima para i gde ima mogućnost da se taj novac okrene, tu su i oni. Tako da, možda će se Veselinović, pa nije čak ni loše da se GSP preimenuju u nekog Veselka Veselinovića i da se svi veselimo dok se vozimo gradskim saobraćajem. Imamo takođe vest da je Vladimir Orlić postao novi šef tajne policije i takođe imamo skandal sa hrvatskom pevačicom i onda smo
sa Severinom i onda smo doznali tom prilikom da je Aleksandar Vulin pravio spisak kao šef BIA nepodobnih ljudi, političkih protivnika, što već. I takav se sastaje nedavno sa Putinom. To sve govori ne samo o našoj zemlji, govori o samom Putinu, koga on tamo prima, mislim tog Vulina, i govori u kakvom je on isto teškom stanju kad je dozvolio sebi da prima Vulina, a naravno ja mislim da zemlja u kojoj Vulin nešto ili država predstavlja, da je to sramota nad sramotama, da bilo šta odlučuje. A sad zamislite kad vam Vulin sastavlja spiskove nepoželjnih osoba i na šta to liči, koji je to svet i kuda mi idemo. Tako, ništa to drugačije neće biti ni sa ovim Orlićem, a to je samo znak da je ovo što smo pričali, to vam je ko primer GSP, oni su BIA ili tu državnu bezbednost privatizovali za lične potrebe. Oni služe za lične potrebe, oni ne služe da štite državu i ovaj narod od spoljnih, unutrašnjih neprijatelja, ovakve nagve. Oni su tu da prave to i da bi se onda nedelju dana državni vrh prepucavao šta je ko rekao, šta je Severina izjavila, ko je saslušavao, na koji način. To je toliko skandalozno, toliko ispod svakog nivoa da svako normalno bi stavio prst na čelo, pitao gde mi to živimo, da li je moguće da smo ovako nisko pali i da se sad tu prepričava, a Vulin se naravno time hvali, zna se ko su osobe koje se, kad urade neku glupost ili neku težu hvale i kome oni pripadaju, jezivo, kažem, mislim, ja se u tom smislu plašim tih ljudi, jer su ti ljudi neračunljivi, dokazano, i kad vi pustite, znate, ušao majmun u tenak iz onog filma Kusturice, onda se zna šta sledi. Tako da je to strašno. Vi ste imali godinama, decenijama, te službe su prepuštene upravo takvim ljudima, znači najodgovornije. Ja sam to pisao. Zamislite ovako, evo, kažem sad samo da analiziram. Vulin vam je bio i ministar vojske i ministar policije. Mislim, pazite, nije bio ministar policije, bio BIA i šef vojske. Pazite, on je zatvorio celu tu priču. Sad ovaj Vučić koji je premijerao, on je bio dojuče ministar, pa onaj Đorđević koga jadnog ne mogu da uvale ni u jednu ambasadu, što je bio direktor u međuvremenu pošte, on isto bio ministar vojni kao neki, pa neće ga Slovenci, sad će da vide da li hoće Bugari da ga prihvate, da ga uvale u Sofiju, tamo mislim, strašno, pogledajte koji su to likovi. Vama ministra zdravlja zovu doktor smrt, tako mu tepaju. Pa ste gde, u kojoj zemlji to im. Ministra policije sadašnjeg i bivšeg zovu Koferče. Znaš se zašto? Pa ste tu i ovoga ministra spoljnih poslova zovu Mr. Bean. Zvali Slina, ali tako? Ovog su zvali Nešo Stefanovića, bio Slina, pa ste šef policije, šef vojske. I onda oni salutiraju takvima. I sad pa ste taj kupuje, izađe neka izjava da tamo kao u Atini kupio ne znam koju vilu za ne znam koliko miliona. Možda ne postavlja pitanje odakle, kako? A do juče je bio ovo afera, pokro, nije ovo ništa. Ko za ovo Kokezu koji je pokro carinu, bo niko više ne pita gde je čovjek, o čemu se tu radi, koja je to priča. I tako mi živimo i onda se samo, eto, kad u ovakvim i sličnim emisija to pomene. A vi narode jedite po štetu, ali tako, 37. Tako je, pa štetu Parizerovo, pa ste ovaj Toma koji ne zna da izgovori, on to nikad nije kupio, on to ne zna šta je to. I onda on priča i promoviše to narodu šta bi trebalo da jede i kako da jede. Ma mislim, tužno... Oprostite, jeste videli reakciju, odnosno ponašanje Čadeža u pozadini, kao nije mogu čovjek da se kontroliše. Isto kao i Vulin, isto. Pa kako će se... I Irena Vujović takođe, svi oni, pa i Brnabićka, cijela ta ekipa njihova. Da se kontrolišu, oni su ljudi bez adekvatnog obrazovanja, bez škole, bez bilo čega, oni moraju prvo, oni sriču, oni su toliko nadmeni, toliko u parama, u pozicijama da mogu da rade šta hoće, da oni ne mogu da podnesu bilo šta da vi dođete i kažete čekaj prestani, gde si ti bio, ko si ti, šta ti tu glumiš? I dokle misliš da ćeš da glumiš? I da li stvarno vi verujete da će to proći tek tako nekaj? Kažem, koliko god ovaj narod bio u autu, koliko god se ovo, ja prosto ne mogu da verujem ili ne želim da verujem da će ovo sve proći tek tako. Da, ja sam mislio da su izgledali kao da su drogirani, ali bukvalno su tako izgledali, kao da su pod dejstvom nekim psihoaktivnim. Ja se sećam još ranije kad je on radio u Nemačkoj ambasadi
i bio tamo neki savjetnik onda je bilo je jedno hvatanje sa ne znam kojom gramažom i tako dalje, pa je to još tada u onoj bivšoj vlasti, jer je on tada bio naklonjen demokratama, su isto na svoj način gledali da štite nemačkog ambasadora i ove sve, jer su oni bili u grupi, pa da li su zajedno to koristili, šta su radili, pitaj Boga, ali je to daleko prevazilazilo u gramaži ono takozvano za ličnu upotrebu, tako da se toga sećam, tad sam radio još uvek tu Crnu hroniku. On je čak i sin novinara Čadeža, koji je bio, inače, tako se on i školovao u Nemačkoj je bio, nije dopisnik, to je bilo nemačko izdanje novosti, pravljeno u noć, pa su se oni nešto ocepljivali i tako dalje, tako je on tamo tu neku školu, ali dosta tanku završio, tako da, eto, i to znamo, ali to je celokupno ponašanje, pa kažem, oni su navikli žurke, zabave, provodi, potrošnja, tu bi trebalo da se uključe te kamere, da vide ljudi šta oni stvarno jedu, od čega oni žive i kako se provodi, na koji način funkcioniše taj njihov život. I zato njih i povredi, kad ih vi vratite to, kažu, dobro, super, tebi to super, ajde, sad ćemo vas 10 dana da hranimo i tom paštetom i tim parizerom, pa ćemo da vidimo kako ćete da funkcionišete. Pa ali imamo izjavu Ane Brnabić i to možda čak i 2-3 godine, kad je pitala novinarka sa 40.000 dinara sa koliko bi mogli da preživite, kaže pa nekoliko dana. Sećate vi te izjave? Kako ne? Tad kad je 40.000 dinara bilo duplo vrednije. Do sada, ne, naravno, pa kako da će ona evo u ovoj seksualnoj partnerki već ponovo drugu već kliniku otvara. Bar je tako su izvestili mediji. Ona prva je sa onim bratom Abazovićem propala, u Bigzu sad je kao otvorena u Beogradu na vodi, pa čekajte, predstavite. I sad su to kao, ali to su sve neka ulaganja, to su neki milioni evra, to lete, to nađe, što kaže Vučić, nađe se u budžetu milijarda, gore, dole, 2 milijarde, ništa to njima ne predstavlja, jer to ništa nije njihovo, oni zadužuju, mi ne znamo koliko smo zvanično zaduženi, a očigledno je to katastrofa, pravi se ovo što se pravi, a vidite da neki radovi, ja sam baš sad išao na tu stranu, stoje, recimo kod Požege, pa ste vi stalno kao ne može da se probije taj tunel za ovaj nastavak autoputa od Čačka prema Požegi, ali ajde, ako je tunel problem, ako je neka zemlja neisplaćena problem, obrušava se, a što ne radite ovamo od Ivanjice, od ovamo od Požege, prema ovome, pa ćete se naći na tunelu, to ne vidite. Znači, sve to malo, kako vam kaže, kad vi malo zagrebete pa pitate, čekaj šta je ovo, onda ajde, idemo da asfaltiramo po selima, on treba ovamo do onih gluposti da ovaj čovek objašnjava da ne može voda kući da mu dođe jer je uzbrdica i takve neke budalaštine, eto to Vučić, ali niko to više ozbiljan niti analizira, niti se za to ima vremena, ali kažem vam, mislim da bi ozbiljna struka, da mi imamo, eto, u toj Akademiji nauka, znači, jedan psiholog, jedan neuropsihijatar, jedan sociolog, ne znam ko još bi tu mogao, pravnik, naravno, ekonomista, zbog ovih svih priča koji zna šta je šta, koliko para ima u budžetu i kako se to nađe milijarda, znači, da naprave jednu ozbiljnu analizu, evo, od od 8 sati one priče ili svih tih dana i da pitaju, dajte, molim vas, šta je ovo, a ne ovo da se zavitlavamo, ovo da je Pešić da otišao zato što je Vučić bi hteo da bude selektor košarkaša i tako dalje, i to su te sprdnje, ono što ne znači da oni to ne žele. Sećate se da je Kokeza, da je Muslin i ovi tamo da su izjavili da je Kokeza kao predsednik fudbalska tražio da igra zvaničnu utakmicu za reprezentaciju da bi imao upisano da je igrao na nekoj kao utakmici, pa da ga uvedu u tim. Možete misliti dokle je to došlo i na šta to sve liči, koja je to priča i koji su to ljudi, kakva je to svest. Sad, kažem, ponovo se vraćamo, zašto mi sve to trpimo? Kako je moguće da to trpilo nije popustilo? Zašto? Evo, mi sad to pričamo, da li će to nekog dotaći, neće, da li će nekog izneniti, nije ni bitno. Ali kako je moguće da ljudi koji sve to još direktnije trpe i sve to što mi pričamo na neki način vide, ćute i opredele se za ćutanje. Meni je to zaista nejasno i nikad mi neće biti jasno.
Ili imamo vremena, gospodine Škoro, kratko, ako nam se uklapa, kineski uticaj u Srbiji, to sam htio da vam postavim negdje sredinom emisije, kineski uticaj, vidimo da se tu dosta toga dešava, peljava tehnologija, vidimo da oni sad postaju vlasnici zemlje, Srbija šume, čak ima neka informacija, pa eto, kratka vaš. Tamo se Vučić zadužuje, besomučno, i Kinezi će to naplatiti i naplaćuju. Da li će to u rudnicima, zemlji, to nije ovo, to nisu krediti iz Evropske unije, pa namenski, pa se neka kontrola uspostavi. Imamo sad ovaj novi trgovinski ugovor sa njima, kako će to uticati Da, kao vidio sam, neki su sokovi stigli, mi kao neki sokovi izvozimo tamo i tako dalje. Ne znam kako će, vidim da je, čim je Toma veoma zadovoljan, znači od ta posla nema ništa, znači čim on to promoviše, znajte, će se to završiti kao teška propast, čovjek ne zna kud hoda, kamoli šta je trgovinski sporazum i šta je to trgovina, tako da ja mislim da Kinezi imaju interes da su ovde pozicionirani, da će postati većinski vlasnici jednog dana ove zemlje i ove teritorije i da će to za evropske ove standarde i njima biti dobro da odatle liferuju nešto drugo što im bude odgovaralo, a ovde će naravno dovoditi sve ovo što tehnološki je prljavo i oni sad iznose, mi ne znamo, ni količine zlata, ni količine bakra, ni količine bilo čega što se uzima iz Bora, Majdanpeka, okoline, šta će biti s ovim, to isto zataškano ovo lece, ovo je baš kvalitetan koju stečaju, pa ste rudnik zlata koju stečaju. I gde je poginuo, nažalost, jedan rudar neposredno i sad je tu bilo da će se to prodavati, na kraju će to, ja mislim, otići negde u nekim razmenama, da li sa Kinezima ili ko šta bude tražio. Takođe, ima i ta priča da je stravičan pritisak da sve, kompletna namenska industrija ode Amerikancima, jer je potreba za naoružanjem Ukrajine ovim koje je neposredno, pošto mi imamo te kalibre i razrađeno i nije više dovoljno u 2 smene, nego to treba se radi u 3 smene i da će neko staviti šapu i na to i da će delovi ili najveći delovi namenski otići nekome, isto tako GG ili nekom Zvonku, pa će onda to se prebijati i onako izvozimo ogromne količine oružja za Rusiju, to ide bočnim kanalima, naravno Rusija ćuti. Za Ukrajinu, da. Kažem, Rusija ćuti na izvozu ukrajinskog oružja za Ukrajinu, da. Tako da to je sve, sačuvaj Bože, potpuno je nejasno. Kažem, ja sam čovek koji vi sad radite to, zašto vi onda dozvoljavate to? Za mene nema veće blamaže, svašta što radi, ali ovo što je Putin dozvolio sebi da primi Vulina kao jedan ozbiljan... Samo to, dali su mu orden, ali tako? Dali mu, ne znam ja šta, dali su im svima, to je ozbiljna blamaža za samog Putina i za državu koju predstavlja. Ozbiljna blamaža, a sad što oni to ne vide i misle da je to... Ako im je Vulin karta na kojoj oni igraju, onda teško njima, oni će uskoro ostati i bez NIS-a i bez svega ovde, jer je ta karta kompletno pogrešna i užasno pogrešna. Gospodine Škoro, zahvaljujem se nizom vremenu za naše uvažene gledaoce na ovako otvorenom i sadržanom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Molim svako da prijatno.